Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Modni magazin. U narednih 30 minuta gledat ćete. Kolekcija jesen-zima 2015-16 inspirisana je boho stilom i slobodom dizajnerke Verice Rakočević. Ana Kokić važi za jednu od najatraktivnijih zvezda na srpskom estradnom nebu. I zaista Kokićeva odiše velikim seksipilom, uprkos tome što je često na meti modnih kritičara, ali i pobornika manekinske figure, koji joj zameraju povremeni višak kilograma. Tako da volim, široke majice, farmerke, patike, to mi je nekako najprijatnije, se osjećam u tome privatno. A opet, scenska garderoba je nešto sasvim drugačije. Mislim da je nakit neki onako lep glomazan. Najlepše dođe do izražaja kad je garderoba negde svedenija i jednostavnija. I onda to deluje i lepo i elegantno i sve ostalo. Verica Rakočević u Srbiji svakako da važi za jednu od najuspešnijih kreatorki. Nedavno je u Beogradu održana revija povodom njene nove kolekcije za jesen-zimu. Pogledajte šta je oko naše kamere tamo zabeleženo. U subotu 19. septembra održana je modna revija Freedom of Memories srpske dizajnerke Verice Rakočević. Kolekcija jesen-zima 2015-16 inspirisana je boho stilom i slobodom dizajnerke Verice Rakočević. Modeli su ovog puta sastavljeni od vrhunskih materijala kao što su kašmir, vuneni muslin kao raritet, muslin svila, vuneni žersej kao i vrhunsko krzno kao što je žibelin, vizon, činčila, lisica i foka. Specijalno za kolekciju je korišćena i nojeva koža. Kolekciju čini 30 outfita sa unikatno urađenim tašnama od plemenitog krzna, dopunjeni luksuznom kolekcijom diopta naočara. Prezentacija kolekcije na otvorenom prostoru sa scenografijom od slame je oplemenila prikazivanje ovog umetničkog događaja upotpunjenog muzikom Veljka Kuzmančevića u izvođenju kvarteta Ročer i kompozitora Lično. Veliki broj zvanica iz javnog života Srbije došao je da pozdravi kreatorku, a u prvim redovima su viđeni Dan Tana sa suprugom Biljanom, kompozitor Sanja Ilić sa partnerkom Tatjanom, Ksenija Vučić, Danica Drašković, Branka Đajić, Tijena Dapčević, Leontina Vukomanović, Igor Todorović, Bata Spasojević, Saša Milojković i mnogi, mnogi drugi. Pevačica Ana Kokić važi za jednu od bolje stilizovanih estradnih umetnica na našoj sceni. Razgovarao sam sa njom, pa pogledajte u narednim minutima i o čemu. Loša ti je ljubav na papiru, noći su vam kao u Sibiru. Ana Kokić važi za jednu od najatraktivnijih zvezda na srpskom estradnom nebu. I zaista Kokićeva odiše velikim seksipilom, uprkos tome što je često na meti modnih kritičara, ali i pobornika manekinske figure, koji joj zameraju povremeni višak kilograma. Međutim, popularna pevačica ne obazire se previše na tuđe komentare, te uspeva da iznese svaku svoju kombinaciju, dokazujući da tajna dobrog izgleda i stila leži upravo u samopouzdanju. Atraktivna pevačica živi život na visokim potpeticama i gotovo je nikada ne možemo videti da nije sređena i doterana. Ok, hajde da te pitam, pošto je ovo modna emisija, koliko vremena posvećuješ tom nekom stilu i da li se razlikuje od scenskog, da li se tvoj stil razlikuje od scenskog i nekog privatnog stila? Pa privatno volim ovako da se oblačim, onako, što jednostavnije i što udobnije, zbog mnogobrojnih obaveza koje imam, i onda strašno se osjećam nelagodno kad me nešto steže, kad mi je nešto preusko ili kratko, ili kad nešto stalno moram da povlačim, da uvlačim, tako da volim široke majice, farmerke, patike, to mi je nekako najprijatnije, se osjećam u tome privatno. A opet, scenska garderoba je nešto sasvim drugačije, znači tu dolazi u obzir i duge haljine i kratke haljine, čak i neki kostimi koji se posebno rade za scenu, u zavisnosti toga kakav je nastup, da li je to nastup u diskoteci ili je nastup na TV-u, izvođenje neke pesme, pa čak i neki triko i nešto tako malo onako. Gledalce, verovatno interesuje koliko para trošiš na garderobu. Da li si kao i svaka žena koja brdo novca daje za to, ili ti imaš neki crni fond odvojen samo za garderobu?
Pa što se tiče scenske garderobe, ja to gledam onako kao to je budžet za posao, da, i za album, i onako kada pravim da kažem plan što se albuma tiče, i onda volim naravno da izdvojim jednu sumu novca. To je po meni onako ulaganje u posao, to nije nikakav hir, niti je to neko dokazivanje ili ne znam nija šta, a više volim da se prave kostimi za mene nego da ih kupujem negde ili retko kad nađem nešto što mi se dopadne i što može dobro da mi stoji. Hajde da izdvojiš, da li više voliš tašne ili cipele? Nisam neki fanatik. ni za tašne, ni za cipele, ali ajde da kažem cipele, zato što mi je to onako više ide na scenu. A tašnu gledam samo da bude što veća, pošto mnogo stvari nosim u tašnu, kao Mary Poppins, onako, da, otvorim tašnu i krenem da vadim svašta nešto. Ajde da kažem u cipele, volim štikle, pošto sam onako prilično visoka i onda volim visoke štikle da onako malo i izduže nogu i to je, eto, cipale. I reci mi evo za kraj da ti pitam, da li si rob nekih marki? Ne. Volim kad je nešto lepo i kada meni to lepo stoji, kad se osjećam prijatno u tome. E sad, da li je to potpisano od strane nekog poznatog kreatora ili je to neko onako uradi neki naš, na primjer, mladi kreator, to mi je stvarno nebitno. Bitno mi je da, kao što sam rekla, da mi to, da se osjećam prijatno u tome i da mogu da se krećem, da to sve lepo izgleda na sceni. Ali više sam, evo, da kažem iskreno, više sam za naše mlade kreatore, jer mislim da su oni onako sveži i puni novih ideja i uvek su otvoreni za saradnju i za neke sugestije, predloge i tako to, jer je i njima stalo naravno da sve to izgleda što bolje i onda uvek nađemo neku, da kažem, zlatnu sredinu. Hvala ti, Ana, puno na ovom kratkom razgovoru, pa se vidimo i ponovo. Hvala i vama. Došle su tiho, ako nam loš bude kraj, ako me povrediš, znaj, shvatit ćeš koliki sam psiho. Ekipa emisije Modnog magazina nedavno je pozirala ispred objektiva fotografa Raleta Radovića. Mi smo se odlično proveli spremajući novu špicu za našu emisiju, te smo odlučili da to podelimo i sa vama. Ostanite uz Modni magazin i pogledajte šta je oko naše kamere zabeležilo na snimku. I evo, dragi gledalci, Ljiljana i ja pravimo novu špicu. Pored mene je frizer Zoran, tu je i ostatak ekipe i fotograf i Borislav, ali ćemo kasnije sa njima, sada ću malo sa Zoranom. Zorane, evo za početak da te odmah pitam kako smo se mi snašli u ulozi manekena. Pa odlično, super je ovo prošlo i brzo smo relativno skoro sve završili. Šta je po tebi potrebno za jednu scensku fotografiju što se tiče frizure? Pa potrebno je prvenstvo da nekom stoji to što ima na glavi, naravno bitno je šta se, outfit koji se nosi, da se sve to nekako lepo uskladi, uz opušteniju varijantu, opuštena frizura uz neku ozbiljnija, tako da to je najbitnije, treba kosa nekako da ima volumen, da deluje živo, ja ne volim kad su neke te kose ono uštogljene da stoje, nego sad više u posljednje vreme te neke kao lepošavije varijante. Znači bitan je outfit da se ukombinuje sa kosom? Pa naravno, potpuno je. Mislim, mi često imamo prilike, vidimo devojke u trenerkama, svečanim frizurama, mislim i šminkom, tako da to mi je ono tragično. Tako da, ako je malo, mislim, jednostavna šminka, jednostavna garderoba i ta frizura negde treba da bude jednostavna. Atmosfera je malo radna, pa sada idemo dalje, mi se tebi mnogo zahvaljujemo, ekipa emisije Modni magazin, ti zaista se mnogo zahvaljuje, a mi idemo sada do fotografa, evo nas, Rale. Rale, kako smo se Ljilja i ja snašli ulozi manekena? Pa znaš šta, iskreno, za razliku od prošlog puta, ovaj put ste položili, 10. Najbolji kadar je koji? Balon. Ubedljivo. Sa balonom je bilo neponovljivo. Imat ćete prilike da gledate u špici na ovoj. Tako da, Ljilja ovaj put imala sjajne stylinge, ti isto takođe. Ekipa sjajna,
bit će dobre fotke, ja ću to obećamo. Hvala i tebi se zahvaljujemo puno. Idemo do Borislava, našeg šminkera. Šta je potrebno za jednu scensku šminku? Za scensku šminku? Pa, prvenstveno potrebno je kvalitetna make-up, tačnije kvalitetna dekorativa, koja treba da bude prilagođena datom zahtevu, brojem 1. I ono što je jako bitno, da osoba koja to koristi zna to na adekvatan način da upotrebi i da napravi ono što je potrebno za datu situaciju. Reci mi samo, da li šminka je potrebna da se kombinuje uz outfit i uz frizuru ili to je skroz nepovezano? Pa, generalno da. Bilo bi jako neukusno bi bilo da sad, recimo, napravi večernja šminka i sportiš neka varijanta, trenerka, ne znam, majice i tako dalje. Šminka mora da prati outfit i u principu šminka bi trebalo na prvo mesto da prati frizuru, pa onda garderoba. Hvala ti puno. Nadam se da ćemo imati prilike još uvek da sarađujemo. Ja pitam jedno za tebe. Reci. Oj, kad ćeš da naučiš da poziraš? Pa ja obećavam da ću naučiti da poziram. Evo, Raletu svečano obećavam da ću to naučiti. A vi, dragi gledalci, naravno, ostanite uz emisiju Modni magazin. Ekipa emisije Modni magazin prisustvovala je izvođenju dve predstave, Čekajući ministra i Crnogorska veza. Ostanite uz Modni magazin i uživajte u prilozima. Predstava Čekajući ministra osvojila je srca publike širom Srbije. Na oduševljenje publike u glavnoj ulozi imamo priliku da gledamo pevačicu Anu Kokić, koja se odlično snašla i na daskama koje život znače. Pored nje gledamo i glumca Semira Gicića i Milana Pajića. U pitanju je urnebesna komedija čija je radnja smeštena u ruiniranoj kafani u kojoj novi vlasnik Bratislav Zaguz ima zakazanu večeru sa važnim državnim funkcionerom, ministrom u vladi Srbije. Čekajući ministra, troje ljudi se potpuno neočekivano zatiče u neobičnoj situaciji, istim povodom, ali sa različitim ciljevima. Dizajner interijera Marko i konobarica Lidija, nezainteresovana da pomogne u sređivanju kafane, besomučno se svađaju dok novi gazda pokušava da ih natera da počnu sa pripremama za dolazak ministra. Da li će i kako ministar biti dočekan zavisi od mnogo faktora, u ovom slučaju ljudski faktor će biti presudan. Autor predstave Semir Gicić, glumac i dramski pisac, nije krio oduševljenje ni pred našom kamerom, kao ni Milan Pajić i Ana Kokić. Semire, koliko je vremena trebalo eto da za ovu predstavu i šta u stvari ti hoćeš da kažeš ovom predstavom, pošto čekate nekoga, taj neki ministar? Pa dobro, pisanje je ono skoro 9 meseci, može žena da se porodi za to vreme. A što se tiče proba, pa sa Aninim obavezama isto još jedno dete, 9 meseci. Šalim se, nije to Mirka Vasiljević, da su deca u pitanju. Pa nije... Pa ukupno, ajde kažemo, godinu i po dana pregovora, dogovora, pisanja, ali mi smo jako brzo uradili ovaj tekst, znači nismo ga smandrljali, nismo ga, stvarno predstava ispala super, radili smo mesec dana aktivno, i tako da nije bilo problema, predstava ispala problem. Da li ste dočekali vi ministra? Pa sad, vlada je tu blizu, tu je ministarstvo prosvete, ali niko još nije došao. Nekada ga bude 200 to izvođenje, nekada je to slobno. Uvijek se mi naigramo dok se ne zarađemo para. Šalim se, nije. Pa i, dobro, publika, ajde ne otkrivam detalje i poentu predstave, pozivam publiku da dođu pa da vide šta je poenta cijele priče. Evo Milane, ti pred sam početak da kažeš tvoj lik je kakav, možeš li da ga opišeš negde u nekih dve rečenice? Pa igram, ja sam se obradovao cijelo ovoj ideji, negde ja sam možda tu, ovo je autor, ovo je zvezda, ja sam neko koje tu spojio stvari i nekako mislio da je ovo taj tim koji dobije, naravno Marija Paškaru Popović koja je ovo režirala, ali... Intimno, ako me pitaš kao glumca zašto sam srećan zbog ove predstave, prvo zašto je dobra komedija, ja komediju kao žanr obožavam, a drugo što potpuno igram nešto što je
ajde već sad, suprotno od svega što sam igrao, to je jedan onako gastarbajter, mamin tati sin iz nekog, iz neke Nemačke, a rodom iz Svinjareva, koji potpuno nema veze, ja sam odavde iz Beograda, potpuno nema veze ni sa čim što sam ja, i to je nekako uvek kod glumca mnogo veći izazov nego kad ga hvataš na prvu loptu, kad je lik negde približan, sličan tebi. Tako da se ja jako radujem, drugo, to što govorim na dijalektu koji nije meni ni približan, ni sličan, tako da je to još jedan od izazova, evo vidiš Treberluk na delu 10 minuta pred kološi đaci pred ispit, tako da eto, to ti je to. Odlično, evo Jana, tebe još da pitam, ti si pevačica i si ima poznata kao pevačica, otkud ulazi glumica? To pita njih. oni tebi nisu dali, oni nisu džentlmeni, nisu ti dali mikrofon da ti prva kažeš, pa ajde da... Ne, oni jesu džentlmeni, a to što mi nisu dali, meni dosta mikrofona. Šalim se. Uzmem ja mikrofon kad god mi se peva. Svaki petak, subota, mikrofon, tako da ne moraju sad. Njihova ideja bila, u stvari Milanova ideja, i onda Semir kada mu se javio, kada rekao da ima predstavu u kojoj ženska uloga treba da bude neko ko zna da peva, pevačica, onda je Milan onako kliknulo, i pošto se znamo odavno, i on je svakako imao tu želju da probamo da napravimo nešto zajedno, tako da eto, uleto je Semir sa dobrom pričom i tu se sve tako spojilo, i super je. Meni je, sad već da, postaje istorija. Meni je, pitaju me svi kao ti teško. Nije mi teško, bilo mi je samo kako ću tekst da naučim, da ne zaboravim, da jedino sam od toga imala, da kažem, neki strah i tremu, ono, da li ću sve uspeti da izguram, ali čim smo naučili to, čim smo spremili, probali ono prvi put na sceni, odmah je to sve postalo jasno. Tako da sad mi dođe igranje predstave, ono, da odmorim glavu od svega. Pošto razmišljam samo o tekstu i pokretima, i onda mi je to ono opuštanje, idem da se odmorim u pozorište. Hvala vam ljudi, želimo vam mnogo sreće i u ovom izvođenju i sledećem. Dragi gledalci, nalazimo se ispred sale Akademije 28. Očekujemo premijeru predstave Crnogorska veza. Glavnu ulogu tumače Zinaida Dedakin i Branko Babović, poznati estradi kao Đuro Palica. Sada ćemo otići do garderobe ili do generalne probe, da im malo poremetimo rad. Ostanite uz nas. Život mi je u pitanju ako mi ne dođe. Sve mora da mi završi u životu. Ajde, jeste naša veza, naša je veza. Upravo smo prekinuli naše dragi komičare. Sa nama je, naravno, čuvena glumica, komičarka, Zinaida Dedakin. Dobar dan, Zinaida. Dobar dan. Kako ide ova proba? Odlično. Danas smo se onako relaksirano našli malo ranije, samo da protrčimo tekst. Mi smo već imali nekoliko igranja, jako se radujemo u beogradskoj premijeri. Sa Brankom je divno raditi, i uvek je divno raditi sa nekim koji je normalan, pošto je to raritet. Pa ja se stvarno radujem, i onako ne mogu da kažem da sam nešto preterano, onako baš sam onoliko koliko je meni sada neophodno uzbuđena. Eto. Šta je za scenu najbitnije? Da li je bitan kostim ili sama gluma? Da ne, naravno da je bitan. Mislim, kostimografski zanat je izuzetno ozbiljna priča. Meni se čak dogodilo, to su u stvari sve te umetnosti koje pisac napiše, kostimograf svojim zadatkom, scenograf sa svojim, i ono što je najlepše, u stvari i nama najdraže, a to je da sve to prolazi kroz nas. Odnosno, mi prezentujemo sve te umetnosti. Na kraju smo, da kažem, mi taj finalni proizvod, ali to svi znamo. I u jednoj predstavi, skoro do same generalne probe nisam bila sigurna u izgradnju tog svog lika. Sticam sad ovih okolnosti kakve su naše u životu, da dobijemo kostim na, recimo, čak poslednjoj generalnoj probi. To se prosto događa. Ja sam dobila kostim. I moj se lik rodio. Tada, na toj generalnoj probi, zahvaljujući tom kostimu. Ali sa nama je i čuveni komičar Branko Babović, poznati na estradi, ako mogu tako reći, kao Đuro Palica. Branko, šta nudite ovom predstavom, i šta očekujete od publike koja će doći večeras na premijeru? Nudimo dobru glumačku predstavu kao prvo. Tekst je odlično napisan, Željko Mijenović ga je pisao. Predstava koja mora da se osluša kao prvo. Nije ovo komedija na prvu loptu, da se razumijemo, ima ona mnogo elemenata
koji nijesu baš za smijeh, ali su opet ljudi na to smiju. S druge strane, mi nudimo jednu jasnu poruku da ljubav pobjeđuje bez obzira kakvom je čovjek problemu. Ali ako ima nekog za sebe, a svima je to potrebno, danas je bilo uvijek, mnogi problemi se rešavaju bezbolno, što bismo rekli. Nadam se da ćemo uživati, naravno i mi i publika, i naravno da će glumci dati svoj maksimum za večerašnje izvođenje. Hvala vam što ste došli da nas posjetite. Još reče Branko, baš vam od srca pozdravljam vaše gledaoce i pozivam ih da pogledaju ovu predstavu. Ova predstava nije šala, iako je komedija, baš masna komedija u pitanju. Ovo je premijera, znači, očekuje nas prava sezona pozorišta, u stvari počinje oktobar, novembar, decembar, a u Beogradu od večeras. Hvala puno na ovim izjavama. Hvala vama, živjeli. Živjeli, hvala puno. Žena budala s petog sprata i opet se za kucu u kontejner. Kako da me uhapse i da uzmo vozačku, majke? E, ova ima bolju vezu od mene, sigurno. Kopernikus kablovski sistem. Sport. Serije. Filmovi. A crtači? Svi crtači. Utla. Mili utla. Baš svi. Baš sve. Od sportskih kanala. I arene. I sport klubovi. Svi domaći. RTS, B92, Prva, Studio B, KCN. Kompletan Pinkov paket. Preko 60 kanala osnovne ponude. I preko 100 digitalnih kanala. Analogno platiš. Digitalno gratis. Najbrži internet po najnižoj ceni. I telefonija sa prenosom broja. Samo na vašoj Kopernikus kablovskoj mreži. Želim da steknem znanje o ekonomskoj diplomatiji, postanem lider u nekoj dobroj kompaniji i sarađujem sa najuspešnijim u celom svetu. Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment. Novo OTT Copernicus. U najkvalitetnijem digitalnom formatu slike uživajte u sportskim kanalima. Pratite ceo Pink paket, neverovatan filmski program. Slušajte radio stanice iz Srbije i svih zemalja okruženja. Kopernikus, OTT, vaša televizija za poneti. Ovaj fakultet mi omogućava da na uspešan i profesionalan način rešavam i analiziram pravne probleme pred kojima se u životu nađem. Pravni fakultet za privredu i pravosuđe. Pevačica i vrhunska plesačica Slađana Ivanišević uvek je rado viđen gost u modnom magazinu. Ljiljana Drakulić je razgovarala sa njom, pa pogledajte i o čemu. Sa mnom se nemoj igrati, ja to neću dati da. Dobra pevačica, dobra plesačica i u mnogim stvarima izuzetno dobra, ali i u kombinovanju nakita. Slađana, dobrodošla u emisiju Modni magazin. Hvala Ljilja, znaš da sam ja uvek rado tvoj gost. Hvala ti puno. Evo, u najavi sam rekla da ti si dobar pevač, dobar plesač, ali danas je tema nakit. Kako kombinovati nakit? Ja znam da ti to dobro radiš, ali nekoliko savjeta za devojke koje nisu baš sve vešte u tome. Pa, nas dve smo malo prepričale. Možda jedna od najčešćih greški je da sve stave na sebe. Znači, kad je upadljiva garderoba, da se još na to ide i upadljiv nakit i mislim da je to malo too much, a mislim da nakit neki onako lep glamazon najlepše dođe do izražaja kad je garderoba negde svedenija i jednostavnija i onda to deluje i lepo i elegantno i sve ostalo. A opet neki diskretniji komad nakita dođe na nešto, jel, na neku recimo haljinu, šljašteću ili neki komad garderobe koji je upadljiviji.
Da li ti voliš bižuteriju, koliko ona može da bude korisna tebi na sceni? Postoji razlika između scenskog nakita i onog običnog nakita svakodnevnog, je li tako? Naravno da postoji, mislim, za svaki nastup ja posebno osmišljavam i negde je meni nakit jako bitna stavka. Za scenu ja uvek imam nešto onako malo jače i volim bižuteriju, mislim, volim i naravno zlato i srebro i neki nakit koji ostaje za duže, za ceo život. Nakit je obično glomazan, je li tako? To su obično one pune, glomazne pa sad je, ovilice, naušnice. Da, sad je to dosta je aktuelno i sa tim kićankama minđuše i meni se to jako dopada. Ja nekako imam malu glavu i onda volim da imam velike minđuše. I minđuše, mislim da nikad ne izađem iz kuće, bez obzira da li privatno ili za neko snimanje, bez minđuša. To je ono što mi je must have od nakita kad idem napolje. Rekla si da voliš i da imaš vredan komad nakita. Da li je to neki određen kamen? Pa recimo ovaj prsten, to je dijamant. I on je, mislim, onako prsten koji je meni omiljen i nije nešto jako upadljiv, elegantan je, a nosim ga non stop. Mislim, baš ga nosim stalno. Šta je u stvari ženama bitno? Da li im je bitno da nose neku firmiranu, markiranu, odevnu stvar, nije bitno da li je u pitanju garderoba, obuća, ili je važno da kada ulažu pametno u sebe, a pametno ulaganje jeste u dragocen nakit i skup nakit. Pa mislim da u današnje vreme, pogotovo u našoj zemlji, se mnogo više nosi bižuterija nego takve stvari i da je negde tu ljudima na poslednje mesto, sem u momentima kada je u pitanju, znači, veranički prsten ili kad su burme u pitanju, ali krštenja i takve stvari, ali da se mnogo, mnogo brže žene odluče za neku varijantu sa bižuterijom nego za neki tako skup nakit. Ili za varijantu preće potrošiti 500 evra na neku dobru cipelu. Ja mislim nego da što svakako. Će kupiti. Da. A šta je pametnija investicija slađena? Pa svakako nakit, mislim, pogotovo ako je u pitanju neko drago kamenje, zato što to nema trajanja, nema vek trajanja, cipele su verovatno aktuelne tu jednu sezonu, ne verovatno, nego kad su žene u pitanju, to uvek tako. I to je to. Evo savet dragim ženama, znači, trošite novac pametno, korisno, ulažite u sebe, kupite vredan nakit umesto neke firmirane torbe. Ništa, ja zakazujem sledeće naše viđenje, za otprilike, ajde da kažemo, do kraja godine, za novu godinu ćemo se sigurno družiti, obično snimamo novogodišnje programe, ali želim da imaš na kojoj ono beše ruci jedan dijamant. Ja ne znam ni na kojoj ruci. Saznaćeš ubrzo. Hvala ti puno. Hvala i tebi. Poštovani gledalci, polako ali sigurno došli smo i do samog kraja ovog izdanja emisije Modni magazin. Nadam se da ste uživali i da ćete biti sa nama i naredne nedelje.